Kada je reč o tome zašto je važno i zašto je dobro studirati na programu političkih nauka na Fakultetu za medije i komunikacije, onda bih izdvojila nekoliko stvari. Prva stvar je zato što u okviru tog programa mi analiziramo, dekonstruišemo, preispitujemo neke od ključnih pojmova za naš život, kao što su, na primjer, sloboda, jednakost, zajednica i tako dalje. Jedan od ključnih pojmova je koncept promene. Dakle, političke nauke bi trebalo da nas osposobe za argumentaciju i za promišljanje samih ideja kako stvari mogu da se menjaju. Dakle, pod pretpostavkom da ne živimo u savršenom svetu, političke nauke nam daju te alatke kako možemo da menjamo stvari. I konačno nešto što je meni najvažnije i što nekako proširuje taj pojam politike, to je da nam on nudi odgovore na pitanje kako da živimo zajedno.